doteram. I da naravno, kada vas učitam, da ocenite Nisam spao do podne, imao sam obavez. kako vam je zvučalo ova Auto 166. Stevane, može! Dobre, hvala. Da vas čujem, što mislite? Ja mislim da je ovo recimo neka dobra osmica. Možeš lagano napred. Sljedeći učesnik je Viktor Gavrić, Alfa Romeo 155, old school trkačica. Viktore, koji motor je u pitanju? 2.0. 16.8. Dobro, šta želiš da odlučimo? Utis ili izum? Utis. Može neko da mi pomogne? Urade ove članku u boksima na adresu. Evo, drugi, ja ćemo da otvaramo kao ovo. Dakle, odlučit ćemo utis. Ovdje su neke pripreme izvedene. Dakle, jeste spremni da čujete Viktora? Ja mislim da je ovo... Imamo sljedećeg takmičara, u pitanju je Alfa Romeo 33, Stanković Miroslav. Miroslav, šta želiš da odlučimo na svom podilu? Koji je motor u pitanju? Opa. Boxer Power. Jel želite da čujete bokserica? I čujemo! Ne, nisam čuo Alfe, molim još jednom. 9,5. Pravi se 10. Boxer Power je objasnio. Mislim da ću morati da vadim svoje svetlo oružje. Božec Hladine, da je tako? Možete nam reći koji je motor u pitanju? Šta želiš da odlučimo? Ok, izlučemo da odlučimo. U pitanju je 1.9 JTD. Da vidimo šta je ovaj momak radio na tom izvornom sistemu. Ajde da čujemo. Dobro, da čujemo ocenu. Sedam. Opa, imamo jednu lepu skočepa sednicu ovde. Pretpostavljam da je u pitanju Kuzmanović Dragan. Malo još napred, Dragane. Samo još malo. Dobro. Možete li nam reći koji je motor u pitanju? 1.6 ispat. Šta želi da odlučimo? Utis ili izum? Ok, izduve ćemo da odlučimo.
pitanju ta mašina. Dobro. Da čujemo ocenu? Osmica. Imamo Alfa Spider, Kiš Vladislav. Evo ga, dobro je. Izvinjam se. Vladislav, možeš nam reći koji je motor u pitanju? Tu sam, evo, oslučujemo Alfa. Evo Miše. Nemamo dva mikrofona koji rade. Da, jesam, ocenjujemo Alfa. Da li si nešto radio sa uslusom da si menjao možda filter ili sve u fabrici? Šta si stavio? Filter i blok. A blok, dobro. Gas! Ajde da čujemo, šta želite da čujemo? Uzes! Jedan, dakle, evo ga. Dobro. Dakle, može samo kao... Laki, jel mogu ja poslije? Dobro, čujemo. Ajde, da čujemo sad. Tako šištanje, ajde da čujemo ocenu. Dobro, mislim da je ovo broj 9. Hvala. Dalje, aha. Vojislav Dražić. Dobar dan, gospodine Vojislave. Koji motor je u pitanju vaše auto? Dobro, sad želim da odlučimo da nas kući se vrstu. Pustite, molim za halbu. Dakle, hvala na to, 55.1.8 militilca. Imamo ovdje neke prepravke. I da čujemo. Hvala. Da čujemo ocenu. Mislim da je ovo 9. Dobro, ajde 8. Sad karburator. Aha, sljedeći takmičar je Ljubiša Mihajlović. Gospodine Ljubiša, možete nam reći koji je motor u pitanju u ovoj auti? Pa, nota karburator. Sad želite da odlučimo usis ili izluk? Izvinjam se, karburator. Usise! Usise! Želite da čujete ovaj auto ili šta? Neka prođe, neka prođe! Ajde, može. Da čujemo! Ja mislim da je ovo čista desetka, hvala Ljubo! Ostani posle blizu jer ćemo imati finale. Znači, jel mogu ja da se takmičim? Može, nađi još 2 točke. Ali imam samo 2 točke. Nabaci ono... Nabaci 2 točke. Zato nema mi neke... Evo mi Italijan, majke. Evo ga. Nemanja, možete nam reći koji je motor u pitanju u ovom automobilu? Šta želiš da vam odlučimo, znači usi se lizu? Naravno. R6,
Znači izdu. I da čujemo. Da čujemo ocenu. Devetka. Hvala Nemanja. Ajmo još malo napred. Dakle, Nikola, tako. Možete li reći Nikola koji ima se u pitanju golom bio? 1-4. Sad želim da odlučujem pretpostavljam Usis sam da? Može, Usis može. Dobro, Usis će i biti. Da, moment, kako nađemo ovo. Znači, može. Ja mislim da je ovo za 9, recimo, da, ne? Dobro, 9, hvala. I, znači, za finale, Matija, ne, samo vidimo, Matija Malešić, je li tako? Ajmo malo napred. A jel? Znači, ova ekipa je zatražila bez mikrofona da bude odlučena, znači, imaju neki skriveni jadac ovdje. A sve fabrički. Ajde da vas čujemo. Da čujemo ocenu. Srednjica. Dobro da mi ubiješ svaki.